I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi klip i danas ću da vam pokažem jedan mod, znači, koji me tako oduševio. Kao što piše u nazivu klipa, znači, pitanje je Titanic u GTA 5. Zato što ja prosto obožavam taj Titanic i obožavam da čitam o njemu, da gledam snimkove, da gledam film pogotovo. Volim jednostavno da razmišljam o tome i o tom incidentu koji se desio u aprilu 1912. godine kada on potonuo. Dakle, volim da istražujem o tom doživljaju, dakle, čak sam gledao onaj stari film iz 1958. godine, pošto ima još jedan film o Titaniku, i film se zove Unlight to Remember, znači, izašao je 1958. godine u crno-beloj boji. Znači, isto se radi u filmu kao u onom originalnom filmu, samo što je to stari, jel, film. Tako da, pogledajte ko želi, jako je dobar. Tako da, i tako sam bio razmišljao malo o ovom Titaniku i onda rekao kako nema neki mod da ubacim u GTA 5 i našao sam, kao i uvek. Tako da, vi Titanik sada ne vidite ovde, ali evo ga! Tako da, to je taj čuveni Titanik, najpoznatiji brod u postojanju čovečanstva, je li tako? Sa malo vidinjaci kao i ukosel, ja mislim da bi trebalo to je pravo onako, pa idu malo ukosel. A dobro, ne vezi, to je mod ipak. Tako da, prvo ćemo malo pogledamo brod, pa ćemo se mogli prvo ozati. Tako da, evo tu su nam propeleri. Vidite kako su lepi. I čuveni natpis, Titanic. Uvijek se razložim kada čujem onu pesmu iz filma. Evo bi ovdje deo. Da su njih dvoje bili kao ono, I'm flying. Tako da ja sam sada već u kabini. Pa ću sada da izađem. Znači igram kao Trevor. Evo ovako. Pa ćemo malo da prošetamo, znači... Ovde je ona kabina, jel? Očigledno. Znači tu je glavno kormilo. I ja bih ovi đavoli ono kao drno. Ne znam šta je to, uglavnom kao, ovdje piše da, mislim da je to za brzinu, kao brža brzina, sporija, srednja i tako dalje, i onda kad to povuku dole, onda onima tamo dole koji radi na motorima, to stigne obaveštenje, nemam pojma, razumijem se. Tako da, ovdje je glavna kabina ovoga kapetana, očigledno, i evi ovi kao njihovi radi, ovi telefoni, normalno, tako da, ićemo malo još da pogledamo. Evo ih brodovi za spašavanje. Kako sve lepo urađeno, znači ja obožavam Titanic i volim taj film i sve. I ovaj... Hajde ovdje da uđemo, da vidimo. Evo ih ove čuvene stepenice. Znači tu je i ovaj sat. Pored kojeg je Jack stojao kad je čekao svoju Rose. Tako da idemo ovdje još dole. I sad ovo nije 100% urađeno. Zato što je to ipak mod, još ovdje ne mogu da prođem. Ali opet, veoma je dobro odrađeno, tako da svaka čast. Vidimo šta ovdje možemo da vidimo. Imamo dole još jedna stepenica, u stvari stepenici imamo jako, jako puno. Ali ne možemo ići skroz do dole, zato što nije dobrošen mod. Tako da ćemo ići malo napolje. Ovdje. Ajde, prolazi. Da vidim što ovdje piše. First class entrance, znači ovdje su mogli da ulaze samo oni najbogatiji ljudi. Kao što je u filmu, oni koji su prve klase. Idemo, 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 idemo. Znači, evo ovdje možemo da spopnemo. Hajde da vidimo. I evo ga. Šta ovdje piše? Znači, passengers are not allowed on this deck. Dobro. Sve ne sam ovdje jedini sam, tako da mogu da prođem. Dakle, ovdje je taj veliki dimnjak, koji stoji malo ukoso. Ajde, dobro. Idemo malo baš ovamo, vidimo šta možemo da vidimo posebno. Ovdje je second class entrance, znači za putnike druge klase. Možemo malo da uđemo unutra, ali ne možemo baš daleko da idemo. Da vidimo šta ovdje možemo da nađemo, ništa specijalno, znači, ali opet stvarno lepo odrađeno i jako mi se sviđa.
Drago mi što neko misli uopšte na ovo. Evo, više ne mogu da idem dalje. Tako da ćemo nastaviti ovdje negde. Pošto ne mogu da izađemo dalje, moram se vratim. Nikako su lepe ove klupe. Idemo mi nazad gore. Idemo na onaj kraj. Na kraj broda. Ajde, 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 dobro. Ajde, prolazi. Šta je sad? Izga. Eto. Dakle. I na ovaj dek nisu mogli da dolaze oni kao iz treće klase. Tako je bilo i u filmu. Opa. Jebih one klupe čuvene gde je Jack spavao kada je protočala ona gospođica Rose. A prvi put se pojavila ovde gore, kod ove klupe, a on je bio naslonjen tu sa onim njegovim Fabricijom i još jednim likom. To jest, to su bile klupe, pa su oni tu sedeli. I onda on ugledao prvi put Rose tamo gore. I ovde... Ne, ja mislim da je stvari ovde on ležao na ovoj klupi. Stvar sad nije bitno, ajde. I ona je protočala ovde i htjela da se ubije. Ali kao želela da vidi propelere, malo kaplja. Tako da, eto, malo smo ukratko obišli ovaj brodić. Brodić. Sad ćemo malo da se provozamo sa njim. Šta li piše passengera? Ajde da vidiš, piše da kao treće klase nisu dozvojeni da se šetelje ovuda ovim dekom. Tako da se Jack bio popio baš ovuda. Evo ovde. Tu ste bio gore popet, pa je pogod da prođi. Tako da idemo mi nazad u kabinu. Pa će malo da startujemo ovu mašinu da se provozamo. Tako da možemo pa lako da upalim motore i da krenemo malo da se provozamo sa Titanicom. Kao što bi rekao onaj kapetan u brodu. Take it to sea, Mr. Murdoch. Let's stretch her legs. Yes, sir. I evo nas. Krećemo polako, pošto ovo brže ne može da ide. Eto, ipak mrod. Tako da, gde ćemo, idemo, ne znam, nija, idemo malo se provozemo. Znači, ovako. Ajde. Kako je brutalno, ej. Malo, ovo nije tačno. Napravljeno, ne, veze. Smo se zakrenuli. Bešte ljudi, Titanic je krenuo na put. Kako su malo čudni ovi dimnjaci ovdje, ali nema veze, ajde. Samo da mi ne potone ovdje još negde. gde ćemo, ne znam, ja. Koliko dugo treba da se zaokrene, vrate, nije ni čudo. Nije ni čudo što je ovaj, što je udario ono, sam tu gleda, koliko dugo treba da se okrene. Jedini sam ja ovdje koji upravlja ovolikim brodom. Nigde posade, nigde pomoći nema. Ovaj brod je nepotopljiv. Ovaj brod ne može da potone. Nešto kao da mi to ne prednji kraj, a? Se to samo čini. Ozbiljno gledao, brate, kod da mi to ne ide. A? Pa možda ovdje pređe plitko, šta je ovo? To nije prednji kraj, jebote, alo? Moguće da ovdje previše plitko možda, a? Već je potonem još ovdje. Evo ga, diže se gore. Šta ovo treba da znači, evo? I tako da to je bilo to što tiče ovog klipa, sam ste uživali. Ako vam sviđa vi, ostavite like, pretplatite se za još. Pritisnite to na malo zvonce, jer to ti omogućuje da budeš prvi kada izbacim neki klip, tako da. To je bilo to i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!